I umeš udat ću jedno da pričaš, pa umeš ti bi se unosilo ovdje. Ne možeš skakati odatle, no. Kraljice, nemoj to da radiš, alo. Pustite me. Dođi vamo, alo, dođi vamo. Pašćeš, pašćeš, ne možeš to da radiš, pusti alo. Pusti molim te. Polomit ću ti nos, boli me baš za 5 miliona, čuti bre, alo. A ti, brate, mogu se polomiš ovde milion sranja, bar da ispadne šmeker, polomi ovi Matijević. Ne možemo, kako da ispade, pa, zalomiš tanjire tamo, kradeš fore od drugih, razumeš? Od čega jedem sad? Šta ti je bre, alo?